Spremite se za veselje, milence je tu. Svaki dan praznik je ovom malom prasetu. Spremite se za zabavu, milence, prasence, uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. I gospodin Vučko je tu, oličenje zloće. Milenceta, prasenceta, da pojede hoće i da nam kvari zabavu. Milence, prasence, uvek dobre volje. Uvek dobre volje. Milence, prasence, prase najbolje. Milence prasence u epizodi Subotnji posao. Mama, setio sam se. Na tatin rođendan je velika utakmica. Moj omiljeni klub ima šansu da uđe u prvu ligu. Nabavit ću karte. O, to će koštati. Ne brini, mama. Sve sam isplanirao. Wow, karte za stajanje za veliku utakmicu. Tvom tati će se to dopasti. Ali kako ćeš da ih platiš? Sve sam smislio. O, Milence, pertla ti je odvezana. Hvala. Dobio sam subotnji posao u prodavnici. Wow, to je sjajno! U prodavnici? Vreme je da odem u kupovinu. Au! Izvinite, da li ste vi poslovođa? O, mama, to je moj unuk. Nemoj, bako, moram da čistim jabuke. O, nije li zgodan sa tom keceljom? Izvinite, možete li mi reći gde možemo da nađemo krastavčiće? Naravno, gospođo, krenite ovim prolazom. Meso za ručak. Kakav nepristojan mladić. Sramota! Udri ga! Prođete pored pirinča u kesi, a onda kada stignete do konzervi sa ribom, skrenite levo i krastavčići će biti tačno ispred vas. Bio si od velike pomoći. Hvala. Nema na čemu. Doviđenja. O, kakav fin mladić. Kobasice. Evo ga. Hvala ti. Pomogao si mi. Drago mi je što vidim da imate tako vredno osoblje u radnji. Želim samo da te podsjetim da je ovo samo posluga. U redu? On je odličan radnik, zar ne? Milence, da li je ovo uključeno? Test. Milence, molim te, idi do magazina i donesi džak luka. Hvala. Kako se ovo isključuje? Gde si rekao da je luk, Pierre? U zadnjem delu kamiona? Idem. Klanjajte se s puta. Kakav nepristojan mladić. Udri ga. Kobasice. Mogu da objasnim. Ma dolazi ovamo, sad kad se opati, ti ćeš meni. Šta si ono beše rekla o svojim gladiolama?
Au. Zdravo, vi ste novi ovde. A lepo je imati nekoga sa kim ćeš da radiš. Izvinite, mladiću. Odlazite, ova tezga ne radi. Opet ti. Rekao sam da odete. O, kobasice. Mladiću. Ja ne mogu da jedem sir, draga. Nadima me. Mrzim kupovinu. Milence, ovo je najlepši rođendanski poklon koji sam ikada dobio. Grickalice, divne su. Grickalice. O, tata, mogu li da kupim grickalice? Ja plaćam. Grickalice. Obožavam grickalice. Jednu kesu, molim. Naravno. Ukusno. Mladiću. Zašto opet ja? Gospodine, niste uzeli novac. Besplatno je, kuća časti, samo idi. O, hvala puno. Želele bismo pola kilograma. Ne, pustite mene, pola dana ste išle po gradu i tukle me. Mora da ste umorne. Suočimo se. Mlađe nećete postati, molim vas, dozvolite meni. Ali mi bismo želele. Ne, bit će mi zadovoljstvo. Au, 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 au. Nije morao toliko da se trudi. Samo sam želela kesicu grickalica. Doviđenja. Imamo poruku od Milenceta Prosenceta, jednog od najvećih navijača našeg kluba. On želi da poželi tati srećan rođendan. Sada svi zajedno! O, Milence. Ulogi tumačili Jadranka Bugarski, Ivana Kuzmanović, Bojan Serafimović i Zoran Stojić. Produkcija Delta Video.